Zamislite da od vas nema niko jači. 2017. godine sam proglašen za najjačeg čovjeka Balkana. Vice šampion sveta sam u bench pressu, u powerliftingu. On je Saša Lampaš. Rođen je u Subotici, ima 29 godina i radi stvari za koje mi obični ljudi ne možemo ni da zamislimo. Vučem kamion ili radimo mrtvo dizanje, znači to je car deadlift. Da, dižemo one velike kugle. Od malena se bavio raznim sportovima, dok se nije pronašao u powerliftingu i bodybuildingu. Nekada ima i do 3 treninga dnevno. Ujutru radi zagrevanje i kardio, popodne dizanje tegova, a kada su veće kilaže, onda ima i specijalni steznik kako bi sačuvao kičmu. Nas je zanimalo koliko bi vremena trebalo da bi neko postao kao on. Pa običan čovjek, bez lažne skromnosti, ne može biti kao ja, jer stvarno mora da se bavi od malih nogu sa sportom. Sa nečim možeš da budeš nagrađen od Boga, pa da ti to bude prednost. Pored toga što je u reprezentaciji Srbije u bodybuildingu, on je i personalni trener u teretani. Kaže da svoje klijente uči upornosti i da reč odustajanje ne postoji. Kad me izmaltretira kao ovako, sad, na primjer, što radim super setove i još se snimam, a i mokar sam, bih, da, ali tako jako teško i da hoću, ne mogu, ne mogu mi ništa. Koliki je trener, ne bi mogao baš tri reći da stane opis, ali... Masa puta ubrzanje jednaka je beton. E pa hvala ti za ovaj deo priče, ja bih sada promenimo lokaciju. Može? Može. Jer šta je za njega 55 kg? Otišli smo dalje da vidimo koliko je njegova ishrana specifična. Rekao nam je da ne jede ni gram čokolade, a jaja, šejkovi, goveđi želatin uz doručak za čuvanje hrskavice su obavezni. Masti skoro da ne jede. A kako bi održao mišiće, meso je prisutno u svaki obrok. Nekada u povećim količinama. Unosi od 3.500 do 6.500 kalorija dnevno. I dešavalo mi se u zadnjim nedeljama pre takmičenja da pojedem najviše 2.800 mesa u toku jednog dana. E sad, ne kažem da je to, ja moram se ogradim, ne kažem da je to zdravo i to je opet ono na šta ću da se dovežem na pitanje iz teretane. Ne preporučujem, znači stvarno moraš da imaš ljubav za ovaj sport. Šta misle, recimo, žene o tom? O čemu? Što ja sam sve sebi spremim? Da. Pa verovatno, mogu samo da se raduju. Što sam samostalan. Pokazao nam je samo mali deo svog uspeha. Skoro da nema takmičenja, a da kući nije poneo medalju ili pehar. Najveći uspeh. Pa opet kažem, malo mi je teško da to da kažem, da izdvojim šta mi je, ali evo sad možemo da nagovestimo. Ja sam sad pre 3 nedelje vratio sa evropskog takmičenja, koje je bilo u Santa Suzani. U Španiji bio sam treći na evropskom. Mogao da budeš možda prvi? Morao sam da budem prvi. To je sad malo razlika, to je malo subjektivno mišljenje, ali apsolutno preboleo sam to, nećemo dalje da pričamo o tome. Sad imam za tebe jedan izazov koji je mnogo teži nego kamion od 20 tona. Da čujem. Da opučiš ovu košu. Evo koja je veličina. Ali ajde da probam. To je izazov. Ajde da probam. Neći. Da, ovo je jedan od mnogo bitnih stvari koje mi se dešavaju u životu. Uglavnom mi se sva odeća šije. I pored svih medalja kaže da njegov najveći uspeh jeste njegova ćerkica. Iako ne živi sa njim, trudi se da je posveti svu svoju pažnju. Ona je potpuno zaštićena. I kada poraste, momci će morati da prođu test kod njenog tate. Što se mene tiče, njoj je sve dozvoljeno. Sad vidjet ćemo dokle to ide. Nadam se da neće zloupotrebljavati, pa sad eto. Da.
da nije samo stvar u mišićima govori činjenica da Saša ima master iz prava za poreze i carine. I to sa ocenom 10. Ali za sve to Vera mu je bila najveći pokretač. Što se tiče svakog dana, kad ustanem, ne smem da gledam na telefon, obaveštenje i sve ostalo, znači telefon po strani i čitam Bibliju. 10 minuta pre spavanja i 10 minuta nakon spavanja su sve ono što će vam promeniti život i stvarno jeste tako. Čemu si zahvalan? Apsolutno na svemu. Znači, naježio sam se u momentu. A, od onih najprostih stvari. Zahvalan sam na tome što imam noge, što hodam, što sam zdrav. Patnje pojedinca nisu kazna, nego kušnja. Sašin dan se završava kako i poče, u teretani. Zbog dizanja velikih kilaža i napornih treninga, njegovim mišićima je potrebno istezanje i odmor. Za nekoga to ume da bude bolno, za Saleta je to svakodnevna praksa koja ga opušta i priprema za novi dan. Sali je jedan od naših najfleksibilnijih klijenata, što se ne bi moglo možda odmah pretpostaviti kad ga čovjek vidi. Jel njega sad boli? Pa to morate njega da pitate. Mislim da... Više možda neprijatnost nego što je bol. Ovo je sistirano istezanje, mi idemo do granice klijenta, evo vidite, on može još više. Može još malo, važi, važi. Sve se u životu zaslužuje, pa čak i poklon.